bude sve preglasno. Koji ste izašli, da. I nema kako me da kažeš. Ova, sorry, ništa. Ako neku primedbu imate sad... Danas sa građanima Prozivke razgovaramo o periodu koji je iza nas. Dakle, predstavit ćemo sve ono što je Demokratska stranka sa svojim koalicijskim partnerima uradila u periodu od 2008. do 2012. i mi nemamo čega da se stidimo, urađeno je mnogo. Izveštaj je vrlo objektivno napisan i mi hoćemo da ga predstavimo. Isto tako, na ovaj način hoćemo da pozovemo sve one koji su radili sve ove godine iza nas, da pokažu ono što su radili, da sučeljimo pre svega izveštaje, a isto tako da u svetlu predstojećih izbora pripremimo i programe i ponudimo građanima nešto novo. Mi smo u Subotici napravili jedan najveći iskorak. To drugi govore o nama najčešće, ne uvek mi sami i zaista prednjačimo u ovoj državi po broju investicija, po broju radnih mesta koje ćemo otvoriti i po jednom otvaranju perspektive u budućnosti za sve građane.